Dobro večer, poštovani gledalci. U večerašnjoj 55. TV Slagalici za treće mesto borit će se Velibor Marjanović i Ljiljana Radulović-Dimitrov. Velibora znamo, upoznali smo ga, ali evo da ga vidite još jednom. Dolazi iz Valjeva, ako ste rodom iz Knina, čini mi se. Da. Filozof po obrazovanju. Kada je reč o TV Slagalici, pobednik 56. ciklusa, a u ovom 101. imate jednu pobedu i kasnije u četvrtfinalu koliko je bila? Pa bilo oko 200 razlike. E, to se računa. Da. Sad ovako, kad kažemo jedna pobjeda, pa posle 200 razlike, budući da ste filozof, ili ima slučajnosti ili... Nema slučajnosti. Ako ima, zove se Zoran Horvatov, koji je tada pobedio i ušao u finale. E, pa dobro. Dakle, samo realnost. Večerašnja realnost je takva da ste spremni? Naravno, kao zapeta puška. O, onda izvolite na svoju poziciju. Tako? Da ugustimo i Ljiljanu. Ljiljana, izvolite. Dobrodošli još jednom u TV Slagalicu. Hvala lepo. To je ona dama koja se pravila nevešta, nisam ja, prijavila me snajka, ja sam slučajno i tako dalje. A onda suma sumarom 7 pobjeda u kvalifikacijama, u četvrtfinalu još 3, dakle ukupno 10 i evo vas u borbi za treće mesto. Jeste. I kako sad to da objasnimo? Ja sam sama iznenađena. Ali mi je drago što smo, izgleda, svi profesori došli do... polufinala, četvrtfinala i što izgleda da školski sistem ipak ima dostojne predstavnike ovde. Evo odgovore na moje pređašnje pitanje, nema slučajnosti. Dakle, večeras pravnik protiv filozofa, pa da vidimo kako će biti. Izvolite na svoju poziciju. Počinjemo, Slagalice, prva igra. Još samo da Velibor odobere slova, pa da zaista počnemo da formiramo prvu reč. Izvolite. Hvala. Stop. Stop. N-a. Stop. S-e. Stop. T-a. Stop. C-e. Stop. Š-s. Stop. R. Vreme. Budući da ste rekli da ste kao zapeta puška, očekujem 12 slova u prvoj reči. Ispunujući očekivanje. Odlično. Kako je kod vas, Ljiljana? 7 samo. Da čujemo tu reč. 16-erac. 16-erac, vaša je? Neseser. Ipak prihvatamo 16-erac, budući da je to i naša reč. Odličan početak ove TV Slagalice. Sada je Ljiljana na potezu, ona će odabrati slova. Stop. Stop. Stop, stop. N-o. Stop. Stop. M-i. Stop, stop. R-O. Stop. Stop. N-A. Stop. S-T. Stop. Č-T. Vreme. Potrošili smo sve sekunde da vidimo kako nastavljamo našu prvu igru, odnosno koliki je broj slova u drugoj reči? 9. Kod vas, Velibore? Takođe 9. Da čujemo reč. Mironosno. Mironosno, a vaše je?
Minornost. Minornost. Ljeljana, nemamo tri slova u ponudi. Tako da poeni i ovoga puta idu Veliboru, a naša reč je romantičnost i ima 12 slova. I nastavljamo ovaj prvi susret Velibora i Ljiljane drugom igrom, igrom ovoj broj. Velibor je na potezu. Stop, stop, stop. Velibor je odabrao broj 223. Stop, stop, stop. A broj u ponudi. Stop. 3, 2, stop. 6, 3, 15, 100. Vreme. Ipak smo sačekali da istegne i poslednji sekund. Velibor, rekli bih da imate tačan broj. Po onom pogledu, cenim da je tako. Kako je kod vas, Ljiljana? Isto. E, dobro. A da čujemo vaš način, Velibor. Otvorena zagrada, 100 plus 15. Zatvorena zagrada, puta 2. Minus 6, minus 3, podeljeno sa 3. To je dobar postupak za broj 223, a do ovog broja može se doći na sledeći način. Otvorena zagrada je 6 puta 3 minus 3, zatvorena zagrada puta 15 minus 2. Ljiljana će odabrati svoj broj. To će biti... Stop. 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 79. Stop. Stop. Brojeva. 46. Stop. 45. Stop. 10. Stop. 25. Vreme. Možemo da prekinemo? Može. E, odlično. Samo da upišemo ovaj broj 79, pa da čujemo kako ste došli do njega. 10 puta 5 plus 25 plus 4. To je to? Evo i našeg postupka, 25 plus u zagradi 5 plus 4, zatvorena zagrada puta 6. Korak po korak, to je ono što nas očekuje, a počet ćemo ovako. U romanu Branimira Ćosića ima veze sa carstvima. Recite. Nije rušenje. Nije, Ljiljana. Sto, dalje. Idemo dalje. U priči Charlesa Dickensa ima veze s gradovima. Izvolite. Dalje. Ljiljana? Nisu izgubljeni. Nisu. Evo trećeg koraka. Kod elipse ima veze s fokusima. Opet Velibor? Opet bez ideje. Opet Ljiljana? Dalje. Evo četvrtog koraka. U komediji Viljama Šekspira ima veze s vitezovima iz Verone. Nije. Kod vas? Nije možda dva. Jeste, bravo, tako je. Evo i ostalih koraka koji objašnjavaju ovaj pojam. Uz slovo O postaje najveća londonska arena. U Beogradu ima veze s kružnom tramvajskom linijom, čuvenom dvojkom. I najmanji je prost broj, to je dva.
Dobro, lepo smo rešili ovaj prvi deo. Evo i drugog, počinjemo. U naslovu je filma Akija Kaurismäkija. Recite, Ljubina. Dalje. Takođe. Jedan je od starih naziva za Jerusalim. Izvolite. Dalje. Dalje. Treći je pred nama, može da bude i poznata marka deterdženta. Još jedna, Ljubina. Dalje. Dalibore. Pokušam, Marijel. Odlično, tako je. Odlično. Da se bavite veš mašinom. Ne. Evo, ostalih koraka. Tako se zove najsjajniji Uranov satelit. U Šekspirovoj buri je vazdušasti duh. To je bilo ime izraelskog premijera Šarona. I u Diznijevoj maloj sireni je naslovni lik. To je Ariel. Od šest simbola četiri će činiti pravu kombinaciju, tačnu ili dobitnu. Da vidimo koja je prva, odnosno koja je vaša, Velibore. 3 herca, tre. Idemo na novi pokušaj. 3 karva, skočko. 2 pogođena. 4 skočka. 1 pogođen. Herc. 2 zvezde, skočko. 3 pogođena. Herc, zvezda, pik, skočko. Ovoga puta 2 pogođena. Karo, zvezda, zvezda, skočko. To je to. Stigla u pravi čas, ali je tačna, tako da je to važno. Dobro, evo drugog dela ove igre. Izvolite, Ljena. Skočko, skočko, tref, tref. Idemo na novu kombinaciju. Pik, pik, herc, herc. Pa pogođena ne na dobrim mestima. Herc, herc, karo, karo. Ista situacija. Zvezda, zvezda, pik, pik. 2 pogođena. Zvezda, zvezda. Karo, karo. Čekamo novu kombinaciju. Karo, herc. Zvezda, pik. Nažalost, to nije tačna kombinacija. Velibore, pokušajte vi. Karo, karo, pik, pik. I to je to. Ko zna, osvojit će poene. Evo prvo pitanje. Kako glasi glagolski prilog prošli od glagola napisati? Velibore? Napisavši. Tako je, to je tačan odgovor. Evo i drugog pitanja. Čije je popodne u naslovu dela Claude Debussy-a? Ljena? Jednog fauna. Odlično. Brzo prelazimo na treće. U kom je gradu rođen Ruđer Bošković? Šta kažete, Velibore? U Dubrovniku. Odlično, tako je. To je tačan odgovor.
Četvrto pitanje glasi ovako. Starogrčka boginja zdravlja zvala se... Šta kažete, Velibore? Higija. Higija je bilo njeno ime. Evo petog. Koju bolest izaziva Kohov bacil? Ljena? Tuberkulozu. Odlično. Očekuje nas šesto pitanje. Koji je zvaničan naziv države Luksemburg? Ljena? Vojvodstvo Luksemburg. Šta vi kažete, Velibore? Isto. A pun naziv je Veliko Vojvodstvo Luksemburg. Idemo na novo pitanje, to je već sedmo po redu. Kakve su duše u naslovu dela Vladislava Petkovića Disa? Velibore? Utopljene. Odlično. Osmo pitanje je ono što nas čeka, a glasi ovako. Čije je igra u naslovu filma Lilijane Cavani? Riplijeva. Evo devetog pitanja. Na koliko more izlazi Turska? Ljiljana? Na četiri. Znate koja su? Crno, Mramorno, Egejsko i Sredozemno. Štete što nema bonus poena. I evo poslednjeg pitanja. U kom se sportskom takmičenju kleči? U veslanju, kajaku ili kanu? Velibore? U kanu. To je tačan odgovor. S velikom razlikom u poenima ulazimo u asocijacije, ali još uvek se ništa ne zna. Kako ćemo početi, Velibore? V1. Poljem V1, iza koliko se krije pojem Venecija? Kanal. Kanali. Da, to je to, ali mi smo stavili množinu. Dobro, a šta bi moglo biti konačno? Da nije konačno televizija. Nije. Jedna? A3. Karlovački. Vinograd. Nije. A4. Banatski. Rizling. Rizling, tako je. Možda je konačno Rajna. Tako je, odlično. Konačno jeste Rajna. Imamo još od pojmova Nemačka i oblast, evo i objašnjenja. Poznata sorta grožđa i vina Rajnski Rizling. Rajna je nemačka nacionalna reka koja je ispresecana brojnim kanalima i Rajnska oblast je najznačajnija industrijska oblast u Nemačkoj. Lepo rešena prva asocijacija, verujem da će tako biti i sa drugom. Otvorit će je Ljiljana. A3. Polje A3, zemlja. Planeta. Nije. A4. Želja. Dalje. Pirite polje. A2. Bezljudna. Nenaseljena. Nije. A1. Nenaseljena. Dalje. B3. Metak. Pod A je pusta. Pusta je, tako je. A pod B? Lutalica. Nije. B4. Kapsula. Košuljica da nije B. Nije. V3. Vino. Nije čaura pod B. Jeste. A pod V? Istina. Nije. V1. Staklo. Boca ili flaša. Nije. G3. Pripovetka. Čaša pod V. Čaša, tako je. Možete li konačno? Dalje. G4. Kratka. Priča. I još konačno. Šta kaže? Prazna konačno. Prazna, bravo, tako je. Pusta ili prazna, prazna čaura, prazna čaša i izraz prazna priča. Prvi susret u borbi za treće mesto Velibor i Ljiljana završavaju ovim rezultatom. Velibor je osvojio 157 poena, a Ljiljana 61. Pa dobro, tek smo počeli. No tako. Yes. Pa da, nećemo da donosimo, nećemo nikakve zaključke da donosimo, da ne budu ishitreni. Dobro, a kakav vam je ipak utisak pored ovakvog protivnika? Pa ja u slagalicu uopšte imam samo pozitivne utiske. Mislim, meni je prijatno, lepo, družimo se i sa svim je u redu.
Pa više od toga i ne treba. Šta ćemo? Velibore, ubedljivi ste, boga mi, bili tokom čitave partije, ali naročito u asocijacijama. Da, kod asocijacija, kod Rieslinga mi je pomoglo to što već decenijama volim taj napitak, mislim, na vino. Opa. Rajinski Riesling je čuveno. Jedno od omiljenijih. Kako se svako znanje iskoristi, nevjerovatno, jel da? A dugo se i vežbalo. Onda ste pravi poznavalac. Ja sam očekivala da će Ljiljana pogoditi kada smo otvorili ono polje banatski, ali karlovački, ali dobro, da. Ipak je ovaj praksa presudila. Dobro, završit ćemo na ovom mestu 55. TV Slagalicu u ovom našem 101. ciklusu. Još dve partije su pred našim takmičarima u borbi za treće mesto. Pa vidjet ćemo kako će biti. Lepo smo počeli, prijatno je svima. Nadam se da ste to i vi prepoznali u svojim domovima. Sutra ponovo gledamo Ljiljanu i Velibora na zamenjenim pozicijama, ali sa istim znanjem i verujem da će ono biti još raskošnije kada reč o onom konačnom zbiru, odnosno o poenima. Vidimo se sutra uveče. Sve najbolje vam želim.